Nažalost, ne gledam, nema više ni vremena. Da li je to tačna informacija? Stoji na sajtu fakulteta? Nije. Nije. Ja bih počela ovim da objasnim kako vlast radi kad napada svoje političke protivnike, u koji ja spadam, sad se i jedan gabaritni gospodin u Night Happy televiziji isto srušio na mene. Jednom sam davno sedela pored njega, pa sam samo mislila da ne padne na mene, jel? Da značete koji je. Ja njima ne mogu da odgovaram, zato što sam ja stručnjak i profesor i neko ko, mislim, ipak imam svoj ugled. Što se tiče ovog mlađeg saradnika, što da ne kažemo, zove se i dalje Milan, hvala Bogu, Milan Bosika. Ja njemu sve opraštam i želim mu sve najbolje u životu. Znači, tu sad završavamo to. Ljudi su me pitali kako sam ga upoznala, ja sam rekla sreo me na ulici i pitao ko sam je, tako smo se upoznali. Dobro. Znači, sve najbolje Milanu, neka on jednog dana shvati šta je rekao i nadam se da će sve biti u redu s njim, nek mu je srećno. E sad. On je tu postavio zapravo pitanje kako ste došli. Ne, to je vlast. To su, vidite, vlast je lansirala jedan napad na mene koji je, mislim, nije on počeo, on traje od kako su došli na vlast i to odmah da kažem kad me pitaju koja vlast, ova vlast, ova, SNS. Znači, nisu ni Demokratska stranka, niti SPS, niti to je sve uvezano, ali ja to namerno objašnjam, zato što ova vlast koja sedi na Andrićevom vencu, oni pokušavaju nas koje ne vole i koji se plaše da bočno udaraju, te ovaj rekao ono, te onaj rekao ovo, a to rade oni. Ja ću sad objasniti zašto oni to rade i kako oni to rade. Vidite, od kako nam je, ja sam jedini profesor psihopatologije, kome je uzeto dete iz kuće. Doduše nije moje, ali vi dobro znate, to je bio skandal, to je bila osveta i političko iživljavanje. Jer ta devojčica koju smo suprug i ja čuvali i koja je poreklom sa Kosova i Metohije, svi nas tamo znaju i zna se zašto je ona bila kod nas. Dobro. Devojčica je shvatila šta joj se desilo i tek će biti vreme da im se osveti. Na neki možda svoj intelektualni naučni način vidjet ćemo, ali život ide u tom pravcu, ja sam u to sigurna. Ja sam jedini profesor kome je zabranjeno da bude direktor Instituta za kriminologiju, jer su me bili tako reći izabrali. U Beogradu, živjela sam u Parizu stalno i sad ja i dalje živim u Francuskoj, ali tad sam bila non stop tamo. I moje kolege, evo da vidite da govorim istinu, Miroslav Ivanović, Jovan Ćirić iz Instituta za uporedno pravo, svi su oni tamo radili i jednom trenutku su mi rekli, ajde Mila, apliciraj, odmah ja dolazim, ne brinite na odgovor, apliciraj za direktora Instituta za kriminologiju, to je bio Biba Radovanović, nekada direktor, bilo je divnih ljudi, oni su svi onako drugarčine, bili pristojni sa mnom, imali su neki svoj problem, više se nećem koji, ajde. Ja kažem, pa šta ću ja živim u Parizu, ajde. I ja na kraju dam te papire, ubede me, tako reći, izabrana. Kad isto ova vlast kaže stop, ne može ona. Sad, to su onako malo elegantno izveli preko neke osobe koja je rekla sačekajte malo VD i to, znate kako se to radi, ali ja sam odmah razumela. I u kraju liniji sam i zahvalna što se to tako desilo, jer sam posle shvatila da su oni imali neke druge probleme i tako dalje, šta će biti sudbina tog instituta, ne znam, a ja bi to stvarno napravila neko čišćenje veliko i ko zna šta bi bilo, tako da je možda i bolje što nisam, da nasleđujem neke tuđe dugove i tako. Znači, to je to. To je to. Onda, šta se još desilo? Ja sam također jedini profesor, ja namjerno naglašavam profesor, jer ja sam 20 godina profesor, nisam ja nigde postavljena ove godine, vratit ću se na to. Kome je, recimo, emisija koju sam imala na jednoj lošoj provincijskoj televiziji, ali ja sam im zahvalna jer su hteli ipak da puste tu emisiju. Televizija se zvala Kopernikus, posle kupljena, kao što znate. Vi se smete, pa vi malo na mene utičete. Dobro. Ja sam imala emisiju koja nije uopšte bila politička, zvala se Besmrtnost i stvaralaštvo. Gde smo pričali o smislu života, pazite, ja smatram da u medicini, ako nemate duhovnost, kreaciju, ništa ne možete da uradite i na to ću se posle vratiti.
I te, čim je kupljena ta televizija od strane vlasti, odnosno ono što su uradili, meni je zabranjena ta emisija. Dobro, nisam ni jedina, vi svi znate novinari da ste izbacivani, ubacivani, izbacivani, ubacivani, ali ja nisam novinar. Ja sam neko drugi. Znači, oni su bili vrlo pristojni prema meni na toj televiziji, ja sam sve to radila pro bono, znači besplatno, ona fide, što bi se reklo. I to je lepo, saradnja je bila u redu. Jesu mala neka televizija bili, ali gledala se ta emisija, dosta se gledala. I to je zabranjeno. Znači, zabranjena mi je emisija, zabranjena mi je direktor Instituta za kriminologiju, oteto je to dete na jedan divljački način, to je bila baš onako politička osveta. I nastavljeni su dali i pritisci, zato sam ja rekla ljudima koji se javljaju, prijatelji se ne javljaju, moji prijatelji znaju sve to, ali javljaju se botovi razni, znate, koji, recimo da ima 10 botova na Andrićevom vencu sa 100 raznih imena i oni su plaćeni da to tako, znate, pišu te komentare koje ja uopšte ne čitam, ja to ne gledam, ali moj suprug ponekad pogleda pa mi iz Francuske javi šta se piše. Ja sam rekla, ostavi to, to je psihološki rat, to nas ne zanima, mi znamo šta su trolovi i botovi. Zašto ovo govorim? Zato što mi ljudi kažu, pa Mila, odgovorite, kažite istinu, ja ću sada da kažem istinu, ali odmah da kažem, niti odgovaram onome što me na televiziji Happy napao, niti odgovaram ovom mladom čoveku, 20 godina mlađem od mene, ja njima želim sreću, neka oni idu, ovaj na televiziji Happy, to je Šešelj. Pretpostavio sam po opisu. Ne, nemam razloga da odgovaram, neki njima sa srećom, neka oni dalje pričaju ovaj, ono što hoće. Ja sam neki drugi svet, ja nemam nikakve veze sa tim ljudima, ni sa ovom vlašću, ja nikad, to sam kod vas rekla, nikad nisam pričala sa ovim što je sada predsjednik Srbije, ja nisam nikad s njim ni razgovarala, ništa, znate, ne pripadam tom svetu koji oni su se svi upoznavali, družili i tako dalje, ja nemam veze sa tim. I to njima jako smeta, a vraću se zašto im smeta, ali da odgovorim na prvo na ovo vaše pitanje. Ove godine se desila jedna velika prevara. Ja sam 20 godina profesor, a od 2009. odlazim na Kosovo i Metohiju, u stvari odlazim na Kosovo i Metohiju od 1992. 1993. kad smo nosili pomoć, ogromne pomoći sam ja lično, bez neke organizacije, samo iz moje kuće iznala. Dolazila sam direktno iz Pariza, išla u Pećku Patrijaršiju, svi su nas znali, Mati Varvara, Fevronija, mislim da Mati Varvara više nije živa, ne znam za ovu drugu, otac Milenko iz Velike Hoče još je živ, pitajte ga ko je Mila. Imam i odlikovanje njihovo, imam, dobila sam veliku povelju za velika dela, to je meni bilo malo onako neskromno, jer nju ima jedino Peter Hanke i ova Ivana Žigon. I dali su meni, rekao, što sam ja toliko zaslužila, to pa kaže... Mislim, ima Jarno Gujon. Molim? Jarno Gujon, mislim da je on, nisam siguran. Možda, ne znam, ali ja govorim o ovim ljudima koji 30 godina mi idemo, neko je dobio skorije možda, ali mi 30 godina idemo na Kosovo i Metohiju i pomažemo, zaista pomažemo, ali to nije samo moja